Morning routine. Morning rutina, jutarnja rutina, bate. Do život mi familio nije kad ustanem za posao, bate. A ne mogu da verujem da se neki ljudi ustanu pa se kupaju s ledenu vodu, bate. Pa zašto sam kupovao bojlere, močungin i skirpinsu, be familio, be. Jedva ga otplati, bate. Vidi u moju ženu života, ti, bate. Gleda cene, novi zubi će namešta, bate. Naložilo se da je Adam Adaktar. Adam Adaktar, šta je ono, be familio? Abortus od Kim Kardashian i odakva mena, be tebe. Uf, nervozan sam ujutru. Neki pa još ustanu i treniraju ujutru, bate. Goveda ona, na primer. Fitness bliznakinje. Ne jedemo, jajane. Vidi ga, Bratislav, bate, del je pošlo u pola osam. Vidi ga, familija visi na prozor od rano jutru, be, brat moj. Lagani CCTV opuštena brapa, bate. Dobro jutro na loš početak dan kad ga vidiš ovako, be, brate. Alja, de, baba spije, da joj pomognem više s kese, brate. Ubiše me ove jelenine, brate, male papuče, brate. 31 broj, brate. Ne da će mi izađe kuri oko, brate, nego sečivo od Wolverina će mi izađe, brate. Rainban od tigra, be, tebra. Evo ide, brate, ne možeš ni da hoda, be, lama joj stopala, be, mala, be, malecka. Daj da joj priđem složila tužnu facu ko hrčak kad je gladan, be, brate. Ja, posle treba idemo i na sahranu. Ja, živote moj, brate, grbo odneš u galiju, brate. E, da mi se da nas pokvare kola, baš jebem se usta. Pa bolje s roleri da sam sad pošao na posao nego se autobus. Smrdi na muda posle jogging, be, familio. Vidi, baba Angelina traži prazno mesto traži prazno mesto da sedne. Pa ignori se čovjek kao Marija Šerifović kurac te, bre. Pa da vidimo ko će mi bušiti loptu za fudbal 98. svetsko prvenstvo. Zidana loptu sa Sveti Sava frizuricu, legenda. A ona će mi buši loptu. Buši sam, močem ti po cegeri, be, babo. Alo, alo, pa brate, ovo mnogo plakanje za čoveka od 85 godine, mi, brato. Što mi dobro vam, majčica, što mi pozemio Petrović za sahranu, brate. Lagana plakalica, brate. Nešto slabo hrana, brate. Ne znam je se ovo zove sahrana, brate, ili bez hrana, be, brat moj. Ništa mi nije jasno, krče mi creva. Mada džuber bio ovaj deda Mile, brate. Ne verujem da se nešto iscimali da spremaju za njega. Za mene pričao ljudima da me treba zatvori u zatvor, brate. Zamisli ga, be. Ko zatvoren sad, be, Mile? Kakav nešto mi, brate, težak ovaj dan. Mada svaki dan iznad zemlju dobar, brate, tako da se neću sekiram, brate. Daj da pojedem neku rusku kapicu kolače vidim. Mada izgledaju loše, brate, kakve ruske kape seku ovog čečenski kačketi, be, brat moj. Ču jedem kući nešto, ajde. Loše.